Dragi gledoci, vi ste na Hajpu navikli na najraznovrsnije ekskluzive. Moji gosti su najčešće različite pevačice, pevači starlete, a danas mi je zadovoljstvo da ugostim jednu obrazovanu psihološkinju. Ona će prokomentarisati brojne javne ličnosti i saznaćemo šta se to krije iza njihovih psiholoških profila. U pitanju je Sofija Gačić. Sofija, dobro mi došla. I molim te na početku, za naše gledaoce, otprilike opiši nam svoje obrazovanje i svoju stručnost u polju psihologije. Bolje te našla, Dušane. Pre svega hvala ti na pozivu što si me ugostio u ovako lepom ambijentu. Ja sam magistar psihologije i još u drugoj godini gimnazije sam zavolela psihologiju. Dobili smo je kao predmet u gimnaziji i znala sam da ću se time baviti. Naravno, čim sam završila gimnaziju, upisala sam psihologiju. Završila sam prvo 3 godine bachelor studija, zatim 2 godine master, sve u roku i pre rokova. Bravo. Ali sam uz to i 2 godine išla na psihoterapijske škole kako bih dobila licencu psihoterapeuta, kognitivno-bihevioralna terapija je u pitanju. Tako da je to za sada moje obrazovanje, a negde mi je plan u nekoj bližoj budućnosti i da upišem doktorske studije. E, odlično. Reci ti sad meni, kao što smo pričali pred snimanje, da, mnogi smatraju da ti možeš na prvi pogled, ako da pročitaš čoveka, da uradiš neku psihološku analizu. To nije baš tako. Ne, to je daleko od toga. Generalno, ljudi imaju dosta, da kažem, postoje dosta mitova o nama psiholozima i uopšte malo ljudi razlikuje psihologa i psihijatra. Pa me onda pitaju, često i pacijenti kada dođu na terapiju, pitaju me pa koja je razlika među psihologa i psihijatra i psihoterapeuta. Tako da, generalno, jedan od tih mitova je upravo to što si naveo. Dakle, mnogi ljudi misle, kako mi možemo na blic kada vidimo čoveka da mu pročitamo misli. To baš i nije tako. Dakle, to je mnogo daleko od toga. Mi moramo pre svega da bismo uopšte nečiju ličnost mogli da razumemo, moramo pre svega da obavimo mnogo dugih razgovora, moramo sami da dolazimo do nekih zaključaka, moramo i otvoreno da pričamo što sa pacijentom, što je ovako sa ljudima u privatnom životu, ali većina nas koji se bavi ovim poslom smo u suštini van, da kažem, ordinacije ili u mom slučaju van tih online terapija, smo normalni ljudi kao i svi drugi i gledamo nekako koliko god da nas ta profesionalna deformacija vuče da pomažemo i da razmišljamo o tuđim problemima. Svi se mi manje više trudimo da ne razmišljamo o tome i kada smo van ordinacije, da u suštini pričamo sa ljudima kao i svi ostali. Ali ti si jedan od retkih psihologa koji su u javnoj sferi. Da. Ti često gostuješ u emisijama, komentarišeš i za drugare i pevači i sve. Kako si ti dospela uopšte u tu žižu javnosti, u javni svet? Ja sam od uvek bila, da kažem, i kada sam studirala, ja sam se bavila modelingom. I da kažem, uvek sam medijima bila interesantna na ovaj ili na onaj način. Nažalost, to je bila dugo jedna borba sa kojom sam se uspešno izborila, naravno putem državnih organa, ali sve to je nekako, znaš i sam, Srbija je mala zemlja i ovde se jako lako postaje poznat, na sreću ili na žalost. I ja sam onda iskoristila tu svoje društvene mreže i to što sam bila poznata zbog modelinga. Iskoristila sam to na pozitivo, najpozitivniji mogući način da svoju profesiju, koja je jedna humana nauka, plasiram na najbolji mogući način, dakle, da širim svest o mentalnom zdravlju. Prvo je počelo tako što su meni na Instagramu, ja nedeljom uvek objavljam one Q&A i meni su prvo tu mlade devojke počele da traže ljubavne savete. Pa su onda i neki ljudi tražili savete kako da se oslobode stresa itd. I ja sam pre 4 godine prvi put dobila poziv za jednu emisiju koja se također radila o jednom realitiju koju ja nikada u životu pre toga nisam gledala, ali puštali su nam veterove, ja sam komentarisala ponašanje učesnika tog realitija i to se publici dopalo. Publika je to prepoznala i ja sam tako krenula. Jedan za drugim pozivom su krenuli da dolaze i ljudi su počeli da me gledaju konačno u jednom svetlu ko sam ja zapravo i šta je moja profesija. Kako je počela korona, ja sam prestala se bavim modelingom jer eto nisam mogla da putujem skoro 2 godine. Radila sam modeling isključivo u inostranstvu i fokusirala sam svo svoje znanje i svu svoju energiju u psihologiju. Ispostavilo se da to jeste moj životni poziv i ljudima, ono što moram da kažem, jeste da se ljudima, publici, se dopada moja pragmatičnost. Ja sam neko ko bez uvijanja kaže ono što bi se reklo narodski direkt u glavu i nikada nisam, za razliku od mnogih mojih kolega koji su i stariji, pa da kažem negde i moraju, da onako pakuju kada nešto kažu. Nisi proračunata, nisi taktična previše. Ne, ja vrlo direktno govorim i zato su neki moji videi komentarisanja
pojedinih zadrugara bili toliko viralni na YouTube-u i na TikToku, zato što sam ja uvek govorila činjenice i ono što bi mnogi možda od mojih kolega i rekli, ali prosto neće zbog tog nekog javnog mnjenja. Ne, ja sam uvek govorila pragmatično na sve aktuelne teme, tako da mislim da je to publika prepoznala i da zbog toga, eto da kažem, sam u tom nekom smislu medijski poznatija od mojih kolega. Da. Ajmo onda sad pravu glavu. Ajde. Opet da komentarišem. Ajde da počnemo od najaktuelnijeg tog ljubavnog trugla, Matora Anita Anđelo. Kako ti njih vidiš sa stručne strane? Pa, mislim, sa stručne strane ja sam više puta rekla. Anita je devojka koja je mentalno ograničena. Znači, njen kapacitet je vrlo mali. I to je, mislim, bez pogovora tako. Matora, s druge strane, je jedna izuzetno emotivna žena. Jedna žena koja je u svakoj svojoj vezi davala ogroman, ogroman emotivni kapacitet, koja je prevazilazila sve granice i koji se to, moram tako kažem, obilo glavu. Anđelo, sa treće strane, je momak koji bi po svaku cenu da bude poznat, da bude u realitiju. On je ono što se kaže starletan. I to je tako. Anđelo je iskoristio vrlo perfidno tu situaciju. On se čak, koliko znamo, i družio sa Matorom jedno vreme i na jedan vrlo perfidan način iskoristio to što je to vrlo aktuelna tema, da on bude deo tog trougla, jer svi znamo da u realitijima mi to zovemo psihologije niske strasti. U realitijima je najgledanije uvek ono što je ili preljuba ili nasilje. I to je prosto tako, ne možemo osuđivati publiku zašto je to aktualno. To su svi imamo, da kažem, u sebi te neke niske strasti i takve filmove na kraju krajeva većina ljudi gleda. Anđelo je to iskoristio kako bi bio deo te aktualne teme. Anita je tu, mislim, jedna devojka koja, ja mislim da je ona zarad egzistencije spremna na sve. I naravno imamo Maturu koja je tu apsolutna najveća žrtva tog celog odnosa i osoba koja je propatila najviše. I mislim da Matoroj fali ta jedna emocionalna zrelost. Ona je jako inteligentna žena, ali ona emocionalno nije još uvek sazrela, iako ima 30 i kusur godina. Ona je žena koja je svaki put bila preveslana u tim ljubavnim odnosima, što smo mogli da vidimo u svim njenim prethodnim skoro svim vezama. I ona mora da radi na toj emocionalnoj zrelosti kako bi uopšte ikada bila srećna. Jer ona je osoba koja mora da ima partnera da bi bila srećna. I mislim da Matora mora i takako da poradi na sebi, na svoje emocionalne zrelosti kada napusti realitu. A evo, rekla si da je Matora tu žrtva. Mnogi komentarišu da je ona zapravo, da nije žrtva, da ona nekako sve to kalkuliše, da je ona iskoristila Anitu. Pa mislim da one suze ne mogu da se iskalkulišu, da ono padanje u nesvest, da oni napadi koje ona dobija, mislim, prosto ona nije holivudska glumica. Da, opet ti si stručnjak. Da, ja apsolutno. Ja te ljude niti poznajem, niti imam o njima neko lično mišljenje. Govorim isključivo sa stanovišta struke. Da, opet govorim vrlo direktno kako bi svi ljudi razumeli. Mislim da niko od njih tu u realitiju, ne samo Matora, mislim da niko od njih nije tako vešt glumac da može bilo šta da odglumi kada pričamo o tim nekim burnim reakcijama. Mislim da Matora jeste duboko povređena i ona jeste bila oprezna čak kad je ulazila u vezu sa Anitom. Ja sam pratila i prošlu sezonu. Ali, eto, uspela je, slomila je Anita i tu je napravila Matora kardinalnu grešku, jer eto, dala je svoje poverenje. Kada pričamo o poverenju, to je stvar koju možda treba najviše paziti kada nekom dajemo. Više nego novac, više nego vreme, više nego ljubav, više nego bilo šta. Poverenje je ultimativna stvar koju treba paziti kome dajemo. A reci mi, evo, što se tiče sad Matore, rekli ste da ona voli Anitu, iskreno. A da li postoji još neka ljubav u tom truglu? Da li postoji neka emocija između, ne znam, Anite prema Matoroj ili prema Anđelu, Anđelu prema Aniti? Ne bih rekla. Mislim da Anita isključivo pokazuje ono vapaj za nekom stabilnošću egzistencijalnom, bukvalno egzistencijalnom. Jer, mislim, videli smo njen odnos sa majkom koji je stvarno stravičan. Izjave njene majke, izjave njene o njenoj majci, mislim, to je onako stvarno govori da je ona iz jedne jako disfunkcionalne porodice. O njoj i o Anđelu ne bih komentarisala. Mislim, to je toliko se vidi da tu ne da nema emocije. Tu moguće da postoje neke životinske banalne strasti, ono fizičke, neke baš najosnovnije strasti, ali o emociji stvarno tu ne bih mogla da govorim. Da. Lepo si ih iskomentarisala. Ajmo sad da pređemo na Janjuša. Nažalost, eto najpotresnija vest u zadnjih par dana vezana za s**ovog brata. Da. Kako, eto sad te pitam sa te stručne strane, kako ti gledaš na gubitak tog jednog mladog života, jednog lepog mladog dečka? Užasno. Pa ovde opet govorimo o sajber nasilju. Ja sam govorila o nekim prethodnim emisijama o sajber nasilju
i kada je bila tema ona tragedija ribnikara i tako dalje. I postoji generalno i vršnjačko nasilje i sajber nasilje, ali sajber nasilje je mnogo gore zato što ona zahvata sve generacije. Kada pričamo o vršnjačkom nasilju, ono se uglavnom dešava među školskom decom, a ako pričamo o sajber nasilju, zbog čega se de facto taj dečko i ubije. Mislim, to je jezivo da ne postoji nikakva cenzura na društvenim mrežama. Pogotovo na tom Twitteru koji je stvarno postao, ja moram da kažem, ja nikad nisam imala Twitter, ali sam jednom ušla da vidim o čemu se tu radi. To je, moram da kažem, leglo zmija. I ja sa psihološkog aspekta mogu samo da kažem da jedna stvar koja mora da se uvede kada su društvene mreže, to je cenzura. Dakle, ja ne znam iz kog razloga se takvi komentari, videli smo šta su pisali za tog dečka, koji pritom nikom nije se, on se nikom nije zamerio. Njega su prozivali za njegovo radno mesto, za to što se on, što on ima taj sajt za odrasle, ima profil na tom sajtu, tako da on nikoga ne ugrožava time. Dakle, on je to radio sa svojim životom. Kome smeta čime se on bavi? Nažalost, živimo u vremenu kada su ljudi izuzetno nezadovoljni i to, nažalost, mladi ljudi su izuzetno nezadovoljni, što znamo svi da iz frustracije proizilaze kompleksi. Iz tih kompleksa proizilazi potreba da se onda drugi ponižava kako bi se oni uzdigli i onda ljudi vređaju i na osnovu fizičkog izgleda i na osnovu zanimanja, materijalnog statusa, seksualnog opredeljenja i tako dalje, gde su tog dečka bukvalno urnisali. Ja to nisam ni znala dok nisam videla sve te prepiske i te tvitove i tako dalje, gde je momak, on se nikome nije obratio. Moramo da uzmemo u obzir to da je on iz jedne male sredine, dakle iz Prijepolja koliko znamo, tamo ljudi, to nije Beograd i to nije Novi Sad. To je mala sredina gde nije tek tako otići kod psihologa. Gde je to i dalje tabu tema. I ono što sam ja, i kad je bila ona tragedija u Ribnikaru i sada kada pričamo o ovakvim stvarima, suicidima, ja uvek kažem, svi koji doživljavaju neku vrstu nasilja, moje kolege i ja uvek imamo i otvorene linije za to. Postoje i centri baš za prevenciju suicida, ali mi uvek, kada su takvi slučajevi u pitanju, uvek držimo i besplatne terapije, jer smatramo da ne postoji cena za jedan mladi ljudski život. A reci mi, osim tog online nasilja, koliko je bio uticaj toga što, eto, kao što je se sad saznalo, što ga je porodica odbacila? Što je to, Janjuš nije imao s njim kontakt 10 godina, drugi brat takođe. Da li je to isto imalo podjednak uticaj kao to online nasilje ili manje? Naravno, disfunkcionalna porodica je epicentar svega lošeg. I kada pričamo generalno, eto, sad smo spominjali i Anitu i tako dalje, to su sve deca iz disfunkcionalnih porodica. Ono što je i dalje, da kažem, o čemu se ne priča još uvek i da u Srbiji baš puno, jeste to da zapravo roditelji moraju da postanu svesni da su oni centralni problem mentalnog zdravlja njihove dece. I ta deca, iako odrastu, iako su punoletni, iako možda sami sebi zarađuju, oni vuku, najveći broj trauma se vuče iz detinjstva, iz porodice, primarne porodice. Dakle, mama, tata, braće, sestre. I, nažalost, toga ljudi nisu svesni još uvek onako kako treba. Kada ste odbačeni od strane vaših najvoljenijih, vi kasnije nemate uopšte poverenja u svet, nemate poverenja u ljude, jer vi stvarate sebi jedan osjećaj krivice koji je u najvećem broju slučajeva potpuno iracionalan. Iz tog osjećaja krivice se stvara autodestrukcija i upravo dolazi često, nažalost, do suicida. Tako da disfunkcionalne porodice jesu zapravo, da kažem, izvor disfunkcionalnih ličnosti, gde se roditelji ne vole ili gde roditelji ne vole dete. Iz takvih porodica jako retko izlaze funkcionalne ličnosti i deca koje izrastaju, da kažem, u mentalno zdrave ljude. A evo, pomenuli smo sajber nasilje i nakon ovog događaja, teškog i tragičnog, Karleuša je otkrila da ona blokirala upravo Janjuša zbog uvreda koje je trpelo njega online putem. Dakle, sve to, ne znam da li si to čitala. Nisam. E, sve to neko je to povezano. Kako ti to gledaš sa tu posledičnu vezu? Da. Pa, dobro znamo, ona je trpila od Janjuša. Da, Janjuša je blokirala. Da. Pa, Janjuš generalno je neko ko se ne libi. On je čovjek bez dlake na jeziku. I on često kaže, koliko sam mogli primetiti, realitiju tako nešto iz šale, pa to zna da bude malo više onako grubo. Vidimo što radi Uroš, na primjer, koji je onako jako simpatičan dečko. I tako, mislim, Janjuš, baš ja mislim da on ne razmišlja baš mnogo pre nego što nešto kaže. A misliš da on nije proračunat? Janjuš?
Pa ne bih rekla da je proračun. Sad, ja mogu da kažem na bazi onog što vidim na televiziji i po portalima i generalno tim njegovim klipovima, ali u suštini mislim da Janjoš se mnogo grubo šali, a Karleuša je osoba koja je izuzetno sujetna. Da. I koliko god mi nju da volimo ili ne volimo, to je sve individualno, ali ona je osoba koja je izuzetno sujetna. I ona je stalno u tim nekim internet dramama. Iako mogu da kažem, ja sam imala priliku da je upoznam, ona je potpuno drugačija privatno. I jedna žena koja je stvarno ostala jedan divan prvi utisak, ali ona generalno ima taj svoju neku medijsku prezentaciju koja je takva ratobrna. Ona je... Mislim da sama malo izaziva te drame. Apsolutno, apsolutno. I mislim da je to, ona je jako inteligentna žena i ne bi opstala toliko godina na sceni da nema dobar marketinški plan. Ali ona sve to radi manje više po meni iz marketinških razloga. Mislim da radi to sve vrlo osmišljeno, ali njena sujeta svakako tu igra. Ona ima prilično velik ego, tako da ona je često u tim internet ratovima. Ja mislim da je njoj pola Instagrama blokirano. Jeste, ima i pesmu onog što smo mogli da vidimo, da. Ima pesmu u tome. E, ajmo sad kratko Aleks i Cara. Nekako svima su dosadili, Aleks Nikolić i Cara, svima su dosadili njihovi raskidi mirenja. Kakve je to tip ličnosti? Eto, to je stvarno jedna svima jasno jako disfunkcionalna veza. Jako toksična. Kako ne? To je onako primjer. Oni su meni, kad sam pratila, kad su bili u zadruzi i nakon izlaska njihovog iz zadruge, oni su oličenje ovih modernih toksičnih veza. Znači, tu se ne zna da li su zajedno, da li nisu zajedno, prevare, fizičko nasilje, uvrede, sad trudnoća, mislim... Neki mi Bogu pomoći u svakom slučaju. Koji bi ti dala savjet da oni dođu kod tebe na grupu? Apsolutno i to na tu couple therapy, što mi zovemo, odnosno terapija parova. To je nešto što je njima apsolutno neophodno. Oni su, svako za sebe, kad ih ovako analiziramo, on je momak koji je, da kažem, on je inteligentan momak. I on je momak koji je svestan da je šarmantan. I on je momak koji to vrlo dobro koristi i kroz medije i tako dalje. I kroz reality, a ona je s druge strane devojka koja je, koliko znamo, iz jako teške porodične situacije. Ona je svašta doživala, pretrpela i tako dalje. I ona traži jednu stabilnost. Ona tu stabilnost je potpuno pogrešno i Lucija tražila da usidri svoj brod. Ali opet ja kažem, želim svu sreću ovako ja lično, ali njihova veza je primjer disfunkcionalnog odnosa i tu ja mislim da... Da li može da obstane takva veza? Iskreno, jako teško, ali mislim, može, vidi, postoje danas, nažalost... Ukoliko žele oboje, naravno, da radimo. Mi živimo u vremenu kada 99,9 tih presrećnih Instagram parova su sve samo nepresrećni parovi. I tu nema s od sreće i to, nažalost, sam svedočila i kroz terapiju i kroz privatni život. Mogu oni da ostanu prisilno u takvom jednom odnosu zbog... Instagram zbog medija, ali iskreno mislim da neće, zato što mislim da je Filip Car neko ko je onako vrlo direktan i mislim da on nije u stanju da ostane zarad medija, čak ni zarad deteta u tako nekom odnosu. A reci mi, kako ti gledaš Maju Marinković? Evo, recimo, najviše se pisalo o njenoj novoj zadnjici, svima su nam poznate sve njene brojne plastične operacije, ali da nećemo samo o tome, nećemo da budemo tako površni. Već je to ta njena, recimo, ta potreba za zauzeti muškarcima. Ona je bila sa Janjušem i sa Carem, uvijek se trudila da bude treća. Ona je vrlo jedna tužna osoba. To je osoba koja meni je izuzetno žao. Ona je duboko nesrećna osoba. To je devojka koja, ja sam tu govorila u emisijama ranije, da je ona devojka koja... kod koje se vidi nedostatak ljubavi majke u odrastanju. Mi je majka napustila. Ona ima, s druge strane, i disfunkcionalno odnos sa ocem. Jer njen otac, koliko god nju da voli, ja verujem da on neizmjerno voli, ali njegovo vaspitanje nje kao devojke, vidimo po njenom ponašanju, da baš nije uspešno. Dakle, kada neko ima bezbroj plastičnih operacija, naravno, ja uvek podržavam da svako promeni na sebi i uvek kažem, ja da sam se rodila ružna, cijela bih se izoperisala. Ali i sve to podržavam, šalu na stranu. Ali kada neko potpuno promeni fizički opis, znači da mora da vadi novu ličnu kartu, tu govorimo o jednoj mržnji prema sebi. Dakle, čovek koji ne voli sebe ne može da bude dobar prema drugima. Ona sebe prezire. Ona ima jedno potpuno lažno samopouzdanje i mislim da ona nije ovako loša. Mislim da ona može da bude i dobar drug i tako dalje, ali konkretno njeno ponašanje u realitiju, to što si spomenuo, kačanje za zauzete muškarce, govori, ona sebe samo kažnjava time. Ona sebe mrzi,
ona sebe kroz te plastične operacije beskonačne dovodi u neki potpuno drugi oblik što ona nije. Kroz te zauzete muškarce ona sebi dokazuje da ona može da bude s kim ona zamisli. To je toliko autodestruktivno da ja mislim da ona... Mislim, to vidimo po njenim nervnim slomovima koji su vrlo učestali. Kad uzmemo sve sezone unazad kojima je učestvovala, ona u tim nervnim slomovima u stvari pokazuje koliko ona nesrećna. I mislim da je njoj potrebna onako, ne psihoterapija, nego mislim da je njoj potreban ono, dugogodišnji rad na njenom psihičkom zdravlju. Jer, eto, meni je žao, ona je mlada devojka i pred njom je život i mislim da treba da bude srećna kao i svi ljudi. Naravno, slažem se s tom. E sad, razmišljam se, da li uopšte te pitam za Kuličke, za Miljanu, Mariju, mislim, Bebicu, Zolu, mislim da za to trebamo 3 sata. Da, ali, to je saga. Poslije ću te jedno koncept pitanje koje možeš kratko. Ne mi daš odgovor. Da dođe Miljana Kulić, recimo, i Marija, da dođu kod tebe na razgovor. Koliko bi tebi trebalo vremena i da li uopšte smatraš da si stručna ili je njima potrebna druga vrsta pomoći, recimo psihijatar? Pa mislim da bi one mogle na psihoterapiji, mislim da bi one mogle da funkcionišu na psihoterapiji, ali oni su, ja moram da kažem, ovako i van struke, van svega, meni su oni urnebesni, cela porodica. To da, ali su izuzetno samodestruktivni. Jesu i tu ima onako baš dosta materijala za rad. Ali mislim da bih ja mogla s njima. Za mene bi one bile izazov. Projekat, da. I mislim da bih iskreno uživala u radu sa njima. Jer ja sam onako onaj fatalni psiholog. Ja uvek volim najteže slučajeve. Ja. Tako to mi je uvek najveći izazov da radim s njima. Da li misliš da bi te Miljana Kulić eto bila najteži? Koji je po tebi najteži neki slučaj od tih zadrugara za kog stvarno nisi sigurna da li bi mogla da mu rešiš probleme i pomogu? Pa iskreno Maja. Maja, mislim da je zato što Maja vuče probleme iz disfunkcionalne porodice i taj nedostatak ljubavi majke se jako teško leči. A kod Miljane je više nešto što je aktuelnije. Miljana je odrasla u porodici, da kažem, gde su mama i tata u braku, gde su još 2 sestre i tako dalje. Miljana, kažem, ono kućevno dete, a Maja je, mislim da je Maja najteži slučaj. Mislim, možda grešim jer nisam ni sa kim od njih imala do sada terapiju, ali da, činjenica je da je Maja vrlo težak slučaj. Reci mi još samo za Ša. Eto, šta je to u njemu, mislim, dobro, što je nestrično u ljubavi, to su i spoljne okolnosti, ali šta je to u njemu da, eto, nekako deluje kao da terate žene od sebe? Da je toliko... Ša ima kompleks više vrednosti. I ja sam to onako baš, njega sam pojedinačno baš posmatrala. Ša smo imali prilike prvi put da vidim u realitiju pre 10 godina. On je bio u Farmi, koliko se sećam. I on je tada ostavio meni barem utisak jednog jako pristojnog dečka koji je onako, da kažem, gradski lik, što se kaže popularno. I uopšte nije odavao utisak dok nije prvi put ušao u vezu. E, tada smo videli onako tu pravu stranu njegove ličnosti, gde ja mislim da on konkretno sa razvodom od njegove Ivane, koja je divna jedna žena, koja je, mislim, u stvari održavala taj brak. E, u takvim nekim situacijama vidimo gde je žena nosila brak. Mislim da je u ovom slučaju Ivana nosila brak. Gde je on potpuno bez nje bio kao pušten s lanca i gde je pokazao u stvari koliko je on, moram da kažem, da se tako prosto izrazim, iskompleksiran. Mislim da on ulazi svesno u veze sa tim mnogo mlađim devojkama od sebe, znači one su bukvalno upola mlađe od njega, da bi on bio dominantan. Jer on se već osjeća dosta inferiorno, jer čovjek od 40 i nešto godina koji ulazi u reality s ljudima koji mogu da mu budu deca, ulazi u veze s nekim devojkama koje su problematične, koje su mnogo mlađe, koja ga na kraju krajeva, mislim, ona kaže, vuku za nos. I on koji je neko koji ipak imao neku karijeru i koji ima hitove iza sebe i tako dalje, on je na sceni 40 godina, 30 godina. Da je on odjednom tako, da kažem, inferioran odnosu na neke devojke za koje niko nikad nije čuo i koje su mnogo mlade. Mislim da to u njemu budi strašne frustracije i potrebu da ljubomoriše, potrebu da ih... Znači, ipak je problem u njemu. Apsolutno. Mislim da i naravno i u njegovom izboru devojaka. Možda se on tako ne bi ponašao da odabere neku ženu njegovih godina koja mu priliči. Jer, na primjer, njegova supruga bivša nije pričala da imala takve probleme sa njim. Ali ona je jedna normalna žena njegovih godina koja je bila uz njega i u dobru i u zlu. I nekako, mislim da pored nje nije imao ni prostora tako da se ponaša. On bira svesno toksične devojčice, kad moram tako da se izrazim. Dobro. Stvarno si mi dala jednu sjajnu psihoanalizu. Izuzetno si mi neko otvorila vidike. Neke nove sam stvari čula od tebe, a jako logične. Tako da, hvala ti. Reci mi samo za kraj, evo, koji bi ti imala neki savjet, ne bude za naše gledalce, kako da sebi, pošto stvarno živimo i sama, znaš, u stresnom dobu, brzo se živi, evo, pred novu godinu, sa kojom nekom
kojim motom da se vode, kojom mišlju da se vode, daj neki savjet da ova sledeća godina bude što lepša za sve. S obzirom da živimo u vremenu kada nam se nameće mnogo stvari, uvek bih predložila ljudima da slušaju sebe i da stavljaju sebe na prvo mesto. To je onako najopštije što mogu da kažem, jer svi smo manje više zapostavili sebe u ovom nekom brzom vremenu i često radimo stvari da bi drugima bilo bolje, da bi drugima bilo lakše. Svoje potrebe zanemarujemo jer se plašimo šta će okolina da kaže ili misli. Tako da, ljudi moji dragi, stavite sebe na prvo mesto. I još jedna bitna stvar, pošto znam da ovo gledaju mladi, ne bacite petarde.